Voditelj po tvrdi informaciji da dobio vrednu nekretninu gospođi iz Švajcarske ga je zavoljela preko malih ekrana kako nema nijednog člana porodice, odlučila da nasledstvo ostavi Milanu. Gledalci kraj malih ekrana budnim okom prate svaki potez drugara u Beloj kući. Mnogi nađu svog favorita među reality učesnicima. Ima i oni koji pogodi životna priča za drugara, pa osete potrebu da ih ohrabruju nekim skupocenim poklonima i da im pomognu, pa su tako mnogi učesnici dobili markerovnu garderobu, putovanja na daleke destinacije. Čini se da je Mila Milošević najbolje prošao kada su pokloni u pitanju. Voditelj nikoga ne ostavlja ravnodušni, mnogi ga vole zbog duhovitih komentara. Njega niko od reality učesnika ne može da slaže za crnim stolom. Jedna baka iz Švajcarske je zavolela Milana pa je odlučila da mu pokloni stan vredan 300.000 evra. Ona je pronašla njegov broj telefona pre par godine, saopštila mu je koliko je stalo do njega i kakav plan ima za skupocenom nekretninom. Baka ima 72 godine, muž je preminuo pre 10 i ona je sama, nikog nema pa se vezala za voditelja. Čuli su se neko vreme, onda mu je saopštila svoje namere da se upoznaju, da mu ostavi svoj stan u St. Gallenu od 60 kvadrata koji vredi 300.000 evra. Milan je prvo pomislio da se bakica šali, ali kada je shvatio da je ona ozbiljna u svojim namerama, poručio je da će se sastati kada se cela ova situacija oko koronavirusa smiri, dodao je izvor pre par godina. Ona me dosta podsjeća na moju mamu i njenu životnu priču, istako je Milan. Milan Milošević poklonio Jovan Jeremić vredan poklon sa cirkonima, krunu sa inicijalima, biserima i svakakvim svetlucavim materijalima.